O, Mikisice. Preživela je noć današnju, a? Ma, preumorna sam, iskreno da ti kažem. Nisam se na garnituru ni 10 minuta. Ej, ja kukavica, dobro. Jebi ga, Miljana. Nema ništa gore nego da budeš kukavica. To je pička. Sve ide tako što su ljudi zli toliko. Videli su da taj odnos ni na šta nije ličio, da mi se sekira porodica. Pa neko me puste da budem srećna, da provam nešto. Sve ide tako. Kukavica. Šta kad... Treba da se hranim roditelje i onda ću biti pobednica. Hoće to vide da nisi srećna. Šta? Možda oni vide da nisi srećna. Ne, nego roditelji treba da mi se sekiraju i to. Nema to, nemoj te pričati o tome, Miljana. Nemoj pričati o tome. Ne, pa lupam gluposti. Nemoj, Miljana, pričati o tome uopće. Pa znam, nemoj pričati o tome. Pa ne može niko da proglasi kukavicom, sve sam osim kukavice. Nemoš tako pričati. Ja kažem sve i da jeste. Šta treba roditelji da mi umru, da budem pobednica? Nemoj to pričati, Miljana. Od muke. Ajde bre, molim te, bolje da budem kukavica i da mi roditelji budu živi i zdravi, da se niko ne sekira i ja da budem srećna i da se ne vraćam više u taj propast, nego da budem... Majke mi prema prehvatila da kažu da sam kurva nego kukavi, isto mi je da. Kurva, kukavica, evo sad me tek stiglo, pogledaj kako mi se trese noga i uznemirim se. Ajde, pomru svi, da narod bude zadovoljan. I onda ću biti pobednica. A neka pregledaju snimke kad Miljana samo lažu u realitiju. U Zadru s jednom sam to rekla. Ako sam zbog toga kukavica, nek budem kukavica. Što sam emotivno nestabilna i što hoću neki novi odnos da se pronađu i što sam se poljuljala ovdje i pravila show i poljuljena bila i porupana dve, tri nedelje, onda neka budem. Ne, najbolje opet kažem da se hranim roditelje da budem pobednica. Ovo ima izmuzao ko kravu Švajcarsko, oni ne nada proglašavaju za koje sto ljublje. Hej, Bože, gospode. Lako noć, Miljana. Lako noć. Zanimljivo.